Pozdrav narode, nastavljamo Odiseju. Sada da vidimo prvo gdje smo stali. Da, htio sam ovdje idem. Ovdje idem da... I cepam ove tu, ovo ovdje i onda možemo da idemo na... Kultisto ovdje. Da vidimo. A mora da idemo i da upgradeamo ovaj, ovo koplje. Nećeš da budeš spotted. Zato što sad ulazimo u još veću, u još veće sranje. Pusti bre taj bro tamo. Pa neću ja da... Ja ubijem kapetana i ubijem u nogi i to je to, ne. Seen better days. They should have spent some of that silver on upkeep. Za malo, brate. Jao, što sam se zajebao, trebao sam nešto drugo ja, nego ne to. Gdje si pošao bre ti? Jebote, za malo izazovem. Za malo izazovem kolaps ovdje. Tadadadadam, čekaj da se upali cigara. Ako se neko slučajno seti da izdigne pobunu, ja.
Da vidimo, da opalimo mi ovo gorla, da ima da još ima to tu. Dobro, to me ne interesuje. Dobro. Jebem ti glupo kućište, jebote. Teo sam ovog dole da ubijem. Jebem ti. Malaka, čekaj dimo, da li ja trebam još neku kapetanu? Trebam. I sad, ko je kapetan? Oni 30 level, jebote kurac. Jao, kako ga ne vidio ja? Čuti dobre. Jao. Jao. Neka ga ne kida onaj tamo. Ništa on tamo neće da postigne. Ovo postavljena zamka. Za takve kao što je on. Ali gdje je ovo bre, to mene interesuje, gdje je ovo? Ne seri bre. Kako da dođem do ovog gore tu? Ovdje mora da je. Da. Tri od tri, znači imam jedan ovaj koferčić ovamo. I kapetana i bežimo odavde, neće se bijemo sa ovima, ali nemamo potrebe. Ajde. A ovamo je kapetan.
Idemo sad po kapetana i gotovo, idemo vam u upitnik. Boli me kurac. U pičku materinu, mene si našo, a? To je to. To je to, sine. Gde smo, aha. Idemo ovde. I ću da se teleportujem ovde i idem brodom preko puta odmah. Ne, neću idem preko puta, nego... Neću idem preko puta, moram idem po kultistu. Pa onda idem preko puta. Niko ne zna šta se desilo. Ajmo polako na tamo. Nema veze, to dobro da se proda. Tu je bilo negde ovo. Pa gde se ulazi, brate, ovde? Jes, boli ga kurac, da. Ja sam blesav. Da će, tražim to 3 sata, jeste. Z jedno koferče, da, da. Beži, idemo. Imaš jedan upitnik. Ovde ima nešto. Da ga jebem. Ma idemo, ajde bre, beži u kurac. Beži, idemo po kultistu. Gde si, sine? Snape,
Jao, ajde podigni se, orlu glupi. Ujebote, kurac. Šest ovih ima da se spasi. Ako dođe ovamo, čekamo ga. A gde ćeš ovamo u ovu kuću? Šta ima tu zanimljivo za tebe? Nema ništa. Dođi po mene. Bravo. Sad ako mene savlada ovaj kultista, niko neće. Jebem vas što mrzim ove nabildovane. Brzi kometar. Evo ga, Ujebem te usta. Gle! Pa kako, brate? Kako? Ne razumem. Daj bre. Vidi gde je me ostavio, jebem ga u usta. Jebem ti glupo kultistu da ti jebem. Šta ovde ne možda se približi, bro, tom... Ajde, će se uhvatiš za negde, nećeš, a? Pa šta ima tu, ajde? Jao, kako ja sada ga ubijem, no. Ajde bre, ne smaraj. Gde se nabio ovaj usta ga jebem i sad izlazi. U mamu mu jebem u pičku. Ajde bre, ne pevajte bre, jebem vas usta žgabava.
Jebem te usta da te jebem. Šoko me smara, brate, to kad mi radi. Dođi, dođi. Sad ćeš ti da osjetiš moć broja 4. Te usta da te jebe, malo pre si me ubio, sad nećeš, sad ću te pošaljem kod hada odmah. Ne! Mršu pičku materinu, mrtvu. Gde je ovaj? Ne, posišeš mi kurac. Da oslobodim ove sirote odavde ljude. Ajde bre, izlazite, da vidimo gdje je ovaj. Idemo ovamo. Jao, Kassandra, kad me iznerviraš tako. Ajde bre, idite kući, ja u pičku materinu. Šta li ovaj, brate, škripi tamo? Završili smo sa ovog kultistu. Au, kurac. Beži tamo u pičku materinu. Ovi moji neandertalci ovde. Ajde, obrcite taj brod. Obrci ga, mamu mu jebim. Da, idemo direktno ovde, šta da radimo? Da li tu da idemo? Koliko mi treba da upgradeamo ono... Koplje, sazi. Odisej. Attention! Commander leaving the helm! Ajde, bre. Se teleportujem on unutra. Ja ću vozim brod do tamo, ovo će boli ga kurac. I on moda odlađe se teleportem nao. Dalje. A što bre trčiš tako retardirano? Uff. Ajde bre, hodaj. Šta ovde, ne možda trčiš jer je pećina, šta, da ti nije nisko mnogo smetati. Da upgradeam ovo.
Dobre. Ubači ga tu Kassandra. To smo već vidjeli kako se to radi, ne mora 20 puta da gledamo. Bio je levo da sam pojačao odjednom. E, sada. Da li da idem u Atinu? Ima tu sitne ove stvari, to neće... E. Opa! Opa, opa! Tu me čeka neko! Da vidimo. Na, čeka me ovaj ovdje. Do you have my seals yet? Yes, I have. This will show. I'm interested. I'm impressed with. Did you expect any less? I had... Most things. I am perhaps. Exactly. How is it a mercenary understands this when the greatest generals of. Ajde bre. I need you to kill more of their commanders. Leave their hoplites without leadership. They'll be scrambling. Warriors, yes. Kill the commanders and bring me their seals. I'll get you. The su. Ne mora da mi objašnjavaš 20 puta, ajde, molim te. Opa. Ta-na-na-na. Tako. Čekaj, šta mi je ovo da trakujem? Jao, kako kad se pre? Gde to treba sad idem? Ma šta će bre ovi? Aha, ovamo. Da si već radila po bila si ih ovdje sve. Jao, što sam ovaj quest mi ostao zabeležen i sada... Idemo ovdje, ajde. Brate, pa koliko više na dole u pičku materinu. Jebem vas u usta mrtva. U krtice živite pod zemlju. Te jebim ja tebe u usta. Ah!
Ti nemoj ništa da pokušavaš, jer možda završiš. Kako ja sad, aj kaži mi sad. Kako ja nisam ubio tog šefa tu njihovog, aj kaži mi. Pa koliko sam ubio ako ga nisam sad ubio? Šta mo, s mog dedu sam se bio do sad. Svašta bože. Jo mamicu ti jebim u pičku. To je jedino ovamo da nije taj šef. Tu si, mamu, ti jebem kurvinu. Beži bre u pičku lepu materinu. Se molite tu ko zna kome. Daj da izađem odavde, gde da izađem sad, kurac. Tu treba da idem. Tu ću da idem, ali sad ću da izađem ja negde. Besile ove jadne ljude po luster. Bliže mi odavde. Stvarno mi bliže odavde nego... Evo ga ovde izlaz. Ja se nadam. Da, jeste. Evo ga i konj me čeka ovde. Nimo šta ima tamo. Beži bre u pičku materinu. Let's go. Dođi vamo. Idem na drugu stranu, to sam teo malo pre. A vidi ovo što isto napravljeno, ima par mesta istova.
Ma šta ćeš ti da mu uhvatiš, jebote, kurac? Ti mi trebaš. Dođi vamo, dođi. Beži bre budalo, ja takve jedem za doručak ko što si ti. Pa nećeš ti mene, znaš. Budalo jedna glupa. A pokaj mi ja takve jedem za doručak. To ovo da zavr... Gdje je ona druga? Tu treba da bude. Evo je ovdje možda. Ili ovdje? Pa gdje si? Tu će da završimo i... Au jebem ti mater. Pičku. I us... Ovdje završavamo, ne mogu. E pa to bi bilo to. Ovdje završavamo, pa se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav.